vam kažem, ja prezirem filozofe i mudrace. Ne mogu baš reći prezirem, ali ne volim ove koji misle da svojim dugim promišljenim govorima mogu da rasteraju misli slušalaca. Ne volim ni pisa. Mislim, ne sve, ne sve. Samo ove koji ne znaju kako da počnu, pa ja sad moram da stojim ovde i vamo da nešto. Kao, da. Vi ste došli večeras ovde da gledate neku izmišljenu priču. Niste sigurno došli da vam ja kažem ti si takav, ti si takav, ti si to, ti si na čelam, ti bi trebao da smršaš. Vama bi, gospođa frizura vam je očajna. Mislim, niste zato došli, jer mada, kad bih vam ja i rekla, vi se ne biste ljutili, jer vi znate da je sve ovo igra. Pa vidite mene, evo, kostim, ovo imam i ovo ovde na nogu, vidite, grb malo, da, to je da. Ne brinite, neću vam ništa reći od ovoga. Vi ćete večeras gledati jednu izmišljenu priču koja, u kojoj, ako se neko prepozna, ništa lično, zaista. Idemo! Da život i život onih koji voli. Odgovori! Malo je reči potrebno. Izvolite. Pare!